Pozdrav svima, dobrodošli u još jedan MyFitWell podcast. Kao što i znate, svaki put na početku zahvalim se našim sponzorima podcasta i mnogobrojnim prijateljima, kojih, Bogu hvala, ima sve više i više. Ovoga puta ću veći deo preskočiti, naravno zahvalit ću se sponzorima MyFitWell podcasta, to su Magna Fit Fitness klub iz Beograda i Magna Farmacija, i posebno sponzoru ove epizode, a to je Lanac kafeterija, zvani Kafeterija. Pretpostavljam da je svima već jasno o čemu se radi u ovoj epizodi. Vrlo zanimljiva tema, uvek aktuelna, globalno, a to je kafa, odnosno kofein i trening i generalno uticaj kafe, odnosno kofeina na ljudski organizam. Pozdravljam naravno sve prijatelje MyFitWell podcasta, među kojima su Generali osiguranje Srbija, Banka Inteza, MK Group, Gigatron, Ibis Group, ali i mnogi drugi sportski fitness centri, proizvođači i prodavci fitness opreme, suplemenata i tako dalje. Već detaljno imate opise u opisu samog podcasta. Ono što želim da naglasim, a to je zapravo da se zahvalim i pohvalim našeg sponzora ove epizode, Kafeteriju. Naime, Kafeterija deli neke poklone za naše verne gledaoce i za korisnike MyFitWell platforme. Dakle, ovako, Kafeterija će podeliti za prvih 5 gledalaca koji se jave godišnji MyFitWell Premium paket i takođe će podeliti za prvih 5, znači još 5 koji se jave po 1000 bodova za korišćenje za proizvode koje nudi Kafeterija. S obzirom na to, kažem da je malo nefer situacija za sve one koji su u Srbiji, jel tako, ovaj drugi deo nagrade im je dostupan i u Crnoj Gori, za druge naše gledalce kojih ima prilično na Balkanu i šire u dijaspori, nije moguće to. U to ime ćemo deliti još 5 godišnjih premium paketa za još 5 korisnika koje se jave, dakle bilo gde da su, ali tu ćemo uzeti u obzir samo one koji nisu na teritoriji Srbije i Crne Gore. Eto, nema na čemu, ovo je drugi put i možemo da počnemo. Moj gost u ovoj epizodi je kolega Difovac, koji će se naravno, zamolit ću te da se i sam više predstaviš, ali Ivan Čurović, kolega Difovac, trener, edukator, profesor na univerzitetu, jeste sve pomalo, ali naravno hvala ti što se odazvao pozivu i došao da pričamo o ovoj jako važnoj i lepoj temi. Ono što moram ja da naglasim, ja ću napraviti uvod, dakle, ti si sam diplomski rad i kasnije si se bavio i sam prilično time pisao na ovu temu. Prilično ti je bliska, naravno, i mnogo znaš o tome, inače ne bi ni bio ovde. Tako da hvala ti što si došao i izvoli, mikrofon je tvoj. Hvala tebi puno, Sale, na pozivu i čast mi je zadovoljstvo kada vidim koje su sve novirana imena bila u gostovanju u podcastu kod tebe, da budem ja pozvan ovdje da doprinesem nekim svojim znanjem o ovoj temi. Da, radio sam diplomski na temu uticaja kofeina na organizam i fizičke performanse. Generalno pijem kafu, uvek me je zanimala kao fenomen, šta se sve nalazi u njoj, na koji način se sprema i tako dalje. Osvežio sam naravno svoje znanje i updateovao ga u prethodnih par godina, upravo iz razloga što sam i sam imao prilike da gostujem i prethodno na ovu temu i da pričam sa mnogim nekim imenima iz polja nutricionizma. Tako da ću se potruditi da maksimalno približim i kofein i kafu gledalcima, slušalcima ovog podcasta. Hvala ti puno, ja ću samo da dodam, dakle, zašto baš ti? Ti si vrlo visoko školovani Difovac, kažem, još jednom ću da se osvrnem i na tvoju profesorsku karijeru, koja je dalje aktuelna, a kao neko ko je prilično u kafi, negde si mi legao kao optimalan spoj tog fizičkog dela, kojim se tako mi prilično bavimo u našem podcastu i generalno kao MyFitWell, i tog dela koji su kafa i kofein, i siguran sam da ćeš to lepo, ovako što kaže pitko, publici da predstaviš. Ja se radim, stvarno ću dati sve od sebe. Moj primaran posao je predavački, predajem na Univerzitetu Centralnog Lancashira iz Velike Britanije, iz grada Prestona. Moj fizički lokacija gde predajem bi trebalo da bude grad Changsha u Kini, gde je moj univerzitet otvorio kampus. Tamo sam predavao taj prvi semestar dok nije krenula korona i od tada sam online.
predam na modulima koji su vezani za fizičko vaspitanje, sport, fitness, vežbanje, zdravlje i tako dalje, sada da ne širim preterano daleko, ali i nutricionizam i suplementaciju. Dakle, ja nisam nutricionista, ali je to jedno od, da kažem, najvećih polja mog interesovanja i dosta sam se školovao, odnosno edukovao i na tu temu, tako da posebno kad reč o kofeinu i generalno nekim tim fiziološkim efektima stimulanata, odnosno suplemenata koji se koriste za sport i generalno fizičko vežbanje. Naravno, mislim, jedno je da, ajde kažem, kao kolega s fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja, znam i sam koliko se tamo, odnosno i sam sam to prošao, uči i koliko je to neophodan deo, s druge strane tvoj sistematičan, analitičan pristup, apsolutno, da ne kažem u nekoj meri negde i fanatičan, ali bez toga nema rezultata vrhunskih svakako. Tako da sam siguran da ćeš nam to predstaviti na vrhunski jedan način, jedva čekam posle poslušam i pogledam. Za sam početak bih te zamolio kafa, kao fenomen, jel tako, kao jedan fantastičan fenomen, i kofein, možda da nam razgraničiš neki opšti uvod da nam napišeš. Da, naravno. Kafa je verovatno najkonzumiranije piće širom sveta. Kofein je stimulans koji je glavni sastojak kafe, ali ne jedini sastojak kafe. On jeste najpotentniji i ima najveći uticaj generalno na organizam u fiziološkom pogledu, ali u kafi postoji oko 100 različitih molekula, od kojih neki čak nisu adekvatno ni identifikovani, niti istraženi do kraja, ali neke te hlorogene kiseline i određeni antioksidanti koji se nalaze u kafi imaju određena dejstva na organizam. Pritom se čak dešava da kofein sam po sebi biva inhibiran, odnosno sprečen da deluje onako kako bi delovao da je izolovan kada ga pijemo iz kafe, upravo zbog tih hlorogenih kiselina. U tom nekom kontekstu šta je kafa i kako se generalno konzumira, ja bih mogao da kažem da se ugrubo rečeno deli na, dakle svaka kafa koja se pije se deli na dve velike različite grupe, odnosno izvora, zovu se arabika i robusta. Arabika i robusta, ponavljam, dakle, znači bez obzira da li pijete tursku kafu, espresso, instant kafu i tako dalje, ono što se nalazi u samom zrnu je ili robust ili arabika ili mešavina ove dve vrste. Arabika raste na malo većim nadmorskim visinama, dosta se računa kao kvalitetnije zrno, ona je malo skuplja i recimo u kafićima koji ne vode računa toliko baš o kvalitetu kafe koji dobijate, uglavnom će biti neka mešavina robuste i arabike 50-50%, nekada arabika 70-80%, sve zavisi, a u nekim kafićima kao što je kafeterija recimo, uglavnom će biti 100% arabika u svakom zrnu i glavna razlika znači ove dve vrste kafe jeste u njihovom ukusu i količini kofeina koji imaju u sebi. Robusta daje gorčinu kafi, to je ono, da kažemo, onaj old school ukus iz turske kafe. Da, pa oni koji su navikli recimo na tursku kafu uglavnom ne mogu čak ni da podnesu u startu ukus arabike jer im je dosta kisela, što je, ajde kažem, posljedica slabe utreniranosti nepca i generalno tog osjećaja za prepoznavanje ukusa, pošto arabika ima širok dijapazon različitih ukusa, neke su malo citrusnije, neke povlače neke voćne note, neke na čokoladne note i tako dalje. I to možete prepoznati samo kada pijete kroz duži vremenski period tu vrstu kafe. Ali da ne dužim, poenta je ta da u robusti postoji dosta veći sadržaj kofeina, čak duplo veći nego u arabici. Tako da kada pijete kafu koja je 100% arabika, recimo neki kvalitetan espresso, nećete imati u njemu toliko kofeina kao u robusti koja je recimo turska kafa ili neka filter kafa recimo. Zavisi od toga naravno da li je robusta u potpunosti. Sad šta je tu zanimljivo? Mnogi misle da kada je reč o espresso kafi, misle da što je jača, odnosno što je kraća, to ima više kofeina i više će da mu da onaj kik i buđenje. Žišku. Da, žišku, međutim to baš nije istina. Zašto? Zato što ta prva ekstrakcija kafe na aparatu, kada krene da se puni, to je, da kažem, najkvalitetniji deo espressa, zove se ristretto, recimo ristretto je otprilike 15 do 20 ml, baš je onako kratak, kasnije se produžava do 30-35 za taj običan espresso.
I što se više produžava, to više ulazi toksina, kiselina i tako dalje i kofeina. Dakle, ta prva ekstrakcija, taj ristretto ima najmanje kofeina u sebi. Sad da se ne baćem tu mnogo brojima, ali nekih 30 do 40 mg sam pronašao podatak da postoji u ristrettu, recimo, kofeina, što nije neki spektakularan broj, ali kako se produžava na aparatu sve više i više, ulazi više kofeina i recimo kažete, hoću jedan produžen espresso na aparatu, da vam recimo neiskusni neki barista ili kafić koji ne vodi računa toliko kvalitetu kafe koju služi, će vrlo često produžiti na aparatu maksimalno tu kafu i šta ste dobili? Dobili ste manje kvalitetnu kafu koja dosta može podsjećati na neku filter kafu sa dosta visokim sadržajem kofeina, ali ne samo kofeina, nego i nekih drugih materija koje nisu toliko zdrave za organizam. Dakle, kada ste u nekom kafiću kažete produžen espresso, a dobijete kratak espresso i recimo toplu vodu pored, pa vi produžite sami, to znači da se vodi računa i o tim nekim detaljima. Malo sam napravio taj uvod, mislim da je bitno da se zna koja je razlika generalno među kafama i tu bi se nadovezao takođe da kada pijemo kafu sa mlekom, šta se dešava, kravljim mlekom. Izvini što te prekidam. Da li možeš samo, mnogo mi je bio zanimljiv deo da si objašnjavao po količinama, da nam odmah što kaže kao na puškice, kažeš u zavisnosti od toga kolika je porcija kafe, koliko prilike kofeina, odnosno generalno koliko kofeina ide na koju, pa da... Naravno, da. Generalno se u šoljici kafe nalazi između 60 i 120-130 mg kofeina, s tim da, dakle, zavisi da li je robusta, arabika, koji je deo i tako dalje. Recimo, prošao se podatak da je u Starbucksu espresso ubedljivo najviše kofeina ima od svih ostalih nekih većih lanaca. Tu ima 130 mg u kratkom espresu, što je roko prilično visoka doza, jer 200 mg kofeina se računa da je već doza koja će prilično dobro da se oseti u organizmu i može da ima određene efekte o kojima ću vrlo brzo pričati. Je li to negde blizu medicinske doze, ono kad kažu kolika je medicinska doza otprilike kada se unosi nešto, tako nešto, možda malo više, ne? Misliš na preporuku na dnevnom nivou? Preporuka na dnevnom nivou po svim istraživanjima i to je jedino što je jasno kao dan na osnovu svih istraživanja, mnogo ih je urađeno na temu kafe i kofeina, jeste da doze do 300 mg dnevno apsolutno neće imati nikakav negativan efekt na organizam. Pre svega na zdravog čoveka, a onda je naravno i na neke druge grupacije ljudi. Oni koji bi naravno trebali vode računa jesu kardiovaskularni bolesnici i dijabetičari i pričat ću o tome malo u kasnijem nekom delu. Izvini, ja sam te tu prekinuo, odvesti na drugu stranu, ovdje si krenuo ovim dozama da nam pričaš. Da. Pa sad, kad se radi o generalno dozama kofeina po kafama, bitno je naglasiti da takođe, da se kofein nalazi i u nekim drugim napicima, kao što su čaj, tu je recimo 34 mg, čisto da dam za poređenje. U kakao se nalazi, sad čokolada koja sadrži veći procenat kakao ima i više kofeina, dakle, obično neka mlečna čokolada sa, 30% kakao neće naravno imati mnogo kofeina u sebi i naravno energetska pića koja mogu čak i do 200 mg kofeina sadržati u sebi, što je prilično visok sadržaj. Teo sam da kažem da se kofein vrlo istraživao i u sportskoj nauci u kombinaciji sa kreatinom, u kombinaciji sa L-karnitinom i tako dalje, ali da kažem nešto što je najbliže prosječnom čoveku jeste mešanje kafe sa kravljim mlekom. Šta se tu dešava? Kada recimo kofein, dakle, prvo mleko ima u sebi, mlečni protein se zove kazein. Taj protein se inače sporije vari, ume da fermentiše u crevima, tako da često i sam uzrokuje neka nadimanja sam po sebi. Ne kažem da je loš, ali neki ljudi ga ne tolerišu baš najbolje. On reaguje s kofeinom i kofein i kazein zajedno umeju da naprave malo probleme pri varenju, posebno kod ljudi koji su malo osjetljiviji na taj kazein. Dakle, ako smeta, ako postoji neka tolerancija na laktozu, recimo i generalno na mlečne proizvode koji se slabije vare, onda je ideja da se meša kafa s mlekom zaista loša ideja i treba izbjegavati. Sad, da se vratimo na količinu kofeina u odnosu na
na to kako pijemo kafu. Dakle, u tom nekom kratkom espresu, kao što sam rekao, zavisi od kafe do kafe, ali ima 40 do 80 mg kofeina. Kako ga produžavamo, tako dobijemo veći sadržaj kofeina, 100, 120, tako dalje. I jako ta interesantna stvar, jer obično ljudi, kažem, misle da iz razloga što je tako manja kafa jer je jača, ona ima intenzivniji ukus, to jeste tačno. Možda je malo gorča, možda je malo, kako bi rekao, ima veću gušća, ima veću kremu, malo ovako bolje osjećamo, ako je arabika, bolje ćete osjećati ukuse i tako dalje. Iz tog razloga ljudi misle da je ta prava da te ono podigne naše mrtvih i da te probudi, a u stvari ne, mislim, jako, dosta manje ima, posebno ako je 100% arabika, neće imati mnogo kofeina u sebi. A u odnosu na Tursku i ovo što si pominjao, Turska isto zavisi koliko se stavilo kafe, ali recimo u nekom proseku 80 do 100-110 mg kofeina ima u prosječnoj turskoj kafi, dakle ono srednji ka visokom sadržaju. Nescafa opet zavisi da li je 100% arabika. Mislim da je ona gold kafa 100% arabika i da ona nema puno kofeina u sebi, ali obično ima malo arabike. Sad ovo nije provereno, ali koliko se ja sećam, mislim da je to slučaj. Dakle, retko koja, praktično ni jedna ne bi rekao da će preći 130 mg, eventualno 150, da kažem, eventualno dupli espresso ako se još produži, što može biti malo onako značajnije, ali do 150 je. Opet s druge strane, kad pogledamo sad da li ima neke veze, to što mi kao smatramo pa je razvodnjen, recimo turska kafa, to je šoljica, ali tako, čak i 0,2 u odnosu recimo na ovu espresso šoljicu, pa je vjerojatno ta senzacija koju imamo nam pravi razliku. Jeste, ali u principu apsolutno je nebitno koliko ima vode u toj turskoj kafi, bitno je koliko kaščice kafe si stavio, znaš, ti možda napraviš jaču da bude manje tečnosti, ili možeš sa tom istom dozom kofeina da razbažiš, pa ti se čini blaža, ali u principu ima isto kofeina kao i ova. Kad pričamo sad generalno o kofeinu i njegovom uticaju na organizam, pre svega, moramo da znamo da je poluživot kofeina između 4 i 10 sati. On se u proseku čak 6 sati zavisi kako po kojim nekim istraživanjima, ali 5 do 7 bi rekao da je prosek. I šta se dešava? On se brzo metaboliše, ne akumulira se u telu, dakle kada popijemo kafu, silazi u želudac. Šta se tu dešava? Povećava se lučenje želudačke kiseline i iz tog razloga je recimo ljudi koji imaju problem sa gastritisom, generalno se preporučuje da ne piju kafu na prazan stomak i da piju dosta vode uz kafu generalno. Sa lučenjem te želudačke kiseline može doći do bržeg pražnjenja u tanko crevo hrane, koja dakle još uvijek nije u potpunosti svarena, a dalje se u tankom i debelom crevu uzrokuju kontrakcije koje također nastavljaju da potiskuju hranu dalje i na taj način postoji određeno laksativno dejstvo gde se lakše prazne creva, što je pozitivna stvar. Međutim, s druge strane, određeni minerali mogu da budu malo ugroženi sa iskorišćavanjem, recimo gvožđe, kalcijum, magnezijum, doduše ne u toliko meri koliko se činilo. To su neka nova istraživanja pokazala da u stvari iz razliku od nekada kada su prvobitno teorijski se mislilo da je dosta više ugrožen kalcijum u odnosu na to šta su dokazali. Sad bukvalno 2 do 4% je samo uticaj na taj kalcijum, ali opet dovoljno da se pripazi. Dakle, bolje je ne popiti kafu baš odmah nakon obroka, posle nakon ima dosta sadržaja kofeina u sebi. I kažem što sam ja upoznat, a ti ćeš to bolje vratno reći, deo za ometanje apsorpcije gvožđa, pa u tom smislu kao bara imunitet, pored ovih drugih nekih metaboličkih stvari. Jasno, da. To je možda... Jeste, da. Sad, koliko kofeina je baš potrebno se unese da bi značajnije ometao metabolizam gvožđa, nisam baš siguran, ali u tim nekim dozama koji su do 100 mg ne bi trebalo značajnije. Naravno, svakako treba obrati pažnju ukoliko postoji neka anemija, problemi sa iskorišćavanjem gvožđa, naravno da se ovo ne preporučuje da se uzima posebno nakon suplemenata koji se drže gvožđe u tom nekom hemobliku koje će biti iskorišćavanje
iskorišćena u telu na najbolji mogući način, naravno da će kofein, da svako treba izbjegavati kofein u narednih sat, dva. Da, kaži mi samo, ja kao đak dobar pomenuo si da je poluživot kofeina. To je, mislio, samo objašnjanje radi publike, šta to znači? To znači da od momenta kada se unese u organizam do momenta kada više nije detektovan u toj meri da vrši bitne uticaje na sisteme organa. Na to mislim. Sad, šta je interesantno? Prvo neko dejstvo kofeina jeste stimulativno na centralni nervni sistem i na mozak. I šta se tu u stvari dešava? Zašto se osjećamo budniji? Kada nus produkt dobijanja energije iz ATP-a, sada ne trećem gledati šta je to, je adenozin i taj adenozin se kao indikator umora se vezuje za receptor A1 u mozgu. On kad se veže za receptor A1, tada se signalizira umor i tada osjećamo da nam fali nešto, da smo pali malo s energijom i tako dalje. Kofein se nadmeće sa adenozinom, dakle kofein se vezuje za te A1 receptore i bukvalno ne dozvoljava adenozinu da upadne na to mesto. I na taj način vi nemate privid da ste umorni. To je jako interesantno da se dešava bez obzira na količinu kafe koja se unosi. Dakle, ovi receptori se ne desensitizuju u odnosu na to, recimo kada piješ 6 kafa i dalje ćeš imati taj efekt budnosti. Međutim, A2 receptor ko čijom se blokadom posredno dolazi do povišenja dopamina u telu i to je također uloga kofeina u mozgu, on polako postaje manje izražen kod ljudi koji mnogo kafa piju. Dakle, taj dopamin koji je hormon zadovoljstva, sreće, taj neki osjećaj da se bolje, da prosto imaš bolje raspoloženje nakon što si popio kaficu, jenjava ako piješ mnogo kafa dnevno. Pa zato kažu posle ako piješ mnogo si nervozan, ono što kaže. Da, i doći do toga, to su neke malo veće doze i generalno negativna svojstva kofeina se i ogledaju u tome što može uzrokovati nesanicu, on potiskuje hormon sna melatonin i do 8 sati nakon unosa, a melatonin je zaslužen dakle za dobar odmor i luči se u apsolutnom mraku, što je mračnije to se bolje luči i bolje se spava. Međutim, uprkos tome što, to je interesantno, uprkos tome što potiskuje melatonin, nedavno istraživanje je pokazalo da u onoj nekoj dremki od 20 minuta, 30 minuta je da čak dobro da se popije kafa i to da se unese kofein pola sata pre te dremke, pokazalo se da su malo bolji nivoji odmora u toj dremci pod kofeinom. Ne znam fiziološki zašto i kako, ali je definitivno nedvosmisleno to pokazano u toj nekoj dremci. A mislim, to ne zavisi svako od mene. Iz prakse svoje, kažem, opet ne možemo generalizovati na osnovu jednog, ali ja često uveče, ukoliko moram mnogo rano ujutro da ustanem i da mnogo malo spavam, znači tipa 5,5 sati, 4,5, tako dalje, znači baš kratak san, 7-8 uveče popijem kafu i zaspim, ja nemam problem sa spavanjem i to, zaspim, ali nekako kao da pliće spavam i da sam podsvesno budni i ujutru kada mi zvoni alarm, ne ustajem umoran, što kažu polomljen, da mi je teško, dignem se lagano i sad u neku trenutku toku dana me stigne zamor. Ali to sam primetio često taktički, da je kao potvrda toga što si ti rekao, ali okej, ja sam samo jedan i mislim 1000 ima razlika. Naravno, da, mislim ima i toliko puta sam negde oko sebe čuo neka svedočenja da ima kafa apsolutno ne prestaje nikakav problem da zaspu i tako dalje i da se dobro omaraju. Mislim, naravno, postoje, mislim, svako individua za sebe i verovatno da ta fiziološka neka dejstva na svakog utiču drugačije, ali ovo su neka, kažem, opšti zaključci i generalno dokazane stvari koje će... To je, čini mi se ono što kaže da ona stvara toleranciju, pa onda kao otprilike i sve ostalo, na što organizam stekne neku toleranciju, pa ih što kaže više ne radi onako kako... Pa jeste... Da, s tim to je tačno, samo što eto, po nekim tim objektivnim parametrima taj metod buđenja uz kofein ne zavisi od unosa kafe. Recimo, naravno da će neka dejstva kofeina biti izraženija kod ljudi koji ne piju kafu pa uzme 1 ili 2 kafe ili tabletu. Recimo, može pre svega za sportske neke performanse mnogo jači efekat, ali za to buđenje je uglavnom ok i kod ljudi koji piju redovno kafu. Doduše, dopamin ne toliko, ali kofein takođe utiče i na povećano lučenje i serotonina
i adrenalina, noradrenalina, dakle on povećava uzbuđenje, povećava generalno stanje budnosti, generalno ih po hormonima, jer taj simpatički nervni sistem koji utiče na tu vrstu aktivacije alarma po telu, te hormoni stresa, jesu u stvari ti koji će zajedno u tom nekom sinergističkom svojstvu delovati na organizam pod nekim, ajde kažem, buđenjem kompletnog organizma. Međutim, ono što je interesantno jeste da kofein ne utiče samo na simpatički sistem, znači dakle ovaj sistem alarma, buđenja i tako dalje, on svoje dejstvo ima i na parasimpatikus, znači na sistem smirivanja, odnosno buđenja određenih funkcija organa. Recimo, povećava aktivaciju bubrega i na taj način izbacivanje nepotrebne tečnosti iz organizma. To je generalno pozitivno dejstvo. Povećava snagu srčanih kontrakcija, to je interesantno, i interesantno je da kofein, zahvaljujući svojoj ulozi povećavanja senzitivnosti na ugljen dioksid u kičmenoj moždini, uzrokuje povišenje stope disanja, odnosno transporta kiseonika u organizmu. I ovo je jako interesantno, recimo čak japanski istraživači su u jednom časopisu Masui objavili interesantnu studiju gde su ljudima koji su uzimali morfin, gde im je bilo značajno smanjena stopa disanja, kofein ih je vraćao u dozama, ako se ne varamo 4 mg po kilogramu, vraćao ih je na počet, znači povisio im je stopu disanja. Što ovo u praksi znači? Alkohol i određene droge, koji su depresori centralnog nervnog sistema, dakle oni koji snižavaju stopu disanja, mogu biti kontrabalansirani kofeinom. Dakle, kofein će povisiti tu frekvenciju disanja i na taj način malo pružiti prvu pomoć u tom nekom kontekstu. To je jedna od interesantnih stvari. Dalje, kad je reč o kardiovaskularnom sistemu, kofein može biti faktor rizika za holesterol, za loš holesterol, i jedno sad, ja se nadam da ću ovo objasniti na maksimalno prost način. Postoji jedna aminokiselina, odnosno protein u telu koji se zove homocistein. Homocistein je dokazan faktor rizika za kardiovaskularne bolesti i kad je visok, dakle što je viši, to je veći rizik od bolesti, i kofein će povisiti homocistein, dakle na taj način može, inače pričamo o dosta velikim dozama, većim od 500 mg dnevno. Međutim, šta je interesantno, i pušenje uzrokuje povišenje ovog homocisteina, međutim, za razliku od pušenja, kofein ne podiže taj homocistein koji je vezan za proteinsku frakciju, dakle nije slobodan homocistein u telu kao što ga pušenje podiže, što je mnogo ozbiljniji faktor rizika. Tako da, ipak, treba biti opet, naravno, ne treba preterivati u unosu kofeina, jer može naravno da bude i tekako štetan. Ali zato glavni ritual cigara i kafa, dobitna kombinacija. Tako je, to ste joj kažem, kad se probudiš pa drvneš jednu jaku tursku, popušiš 3-4 cigare u tu tursku, taj homocistein onda može poludi ako se kroz duži vremenski period hronično takve navike praktikuju. Nesumnjivo se podiže rizik od kardiovaskularne bolesti. To je sad iz ovog potencijalnog minusa, da kažemo sve ono pozitivne strane, da se vratim na onaj deo, odnosno da te pitam u vezi sa vežbanjem. Aha. Kada, koliko, kako? Mnogi su me pitali, sad izvini, skoro ja sam najavljivao naravno epizodu i kao pitaj ga da li posle, ja sad nisam teo da im odgovorim, nego ajde baš ti da kažeš pre ili posle, kako šta. Hoću i sad zapamti šta si me pitao, pošto imam već odgovor na to pitanje, nego sam teo samo da ubacim još jednu zanimljivu stvar. Kofein, kada je reč o organizmu i stajem ovde, povećava, pokazalo se
da povećava kratkoročnu memoriju malo i to istraživanje je jedno na medicinskom fakultetu iz Innsbrucka je pokazalo da u nekim testovima su pokazali kao dobar stimulator za kratkoročnu memoriju i ono što je nesumnjivo dokazano, i to je isto interesantna stvar, kofein smanjuje rizik od Alzheimerove bolesti. I to je dokazano time što su svi ljudi koji su praćeni u mnogo velikom broju, što su pili više kafe na dnevnom nivou, do nekih 6 trojica, od 6 već malo prestaje taj efekt, imali su manju pojavu Alzheimera i to je objašnjeno time što kofein potiskuje ekspresiju beta-amiloida, to je taj faktor rizika za Alzheimera. I to je dokazano, zaista nije neka jedna studija koja je kao nešto pokazala, nego možete nađeti na par strana tu informaciju i te rezultate. A da, kad je reč o fizičkim performansama, svašta ima se kaže. Za početak bih rekao da je iskoristivost kofeina, kao što sam na početku pomenuo, veća iz izolovanog izvora, dakle u prahu ili tableti kad se uzme bez tih različitih sastava u kafi da ometaju dejstvo, bit će malo potentniji, znači ozbiljniji. Uzima se kao suplement oko 40 minuta pre vežbanja i preporuka je 3 mg po kilogramu telesne mase, 3 do 4 mg. Dakle, lako se izračuna za nekoga koji ima 70 kg puta 3, pa imaš dozu 210 mg, recimo za nekoga koji ima 70 kg. I na taj način će, šta radi kofein? Dakle, povećava mobilizaciju masnih kiselina, odnosno povećava potrošnju masti, povećava potrošnju glukoze, odnosno povećava mobilizaciju resursa za dobijanje energije, ajde tako izrazim. Metabolički, da. Međutim, pokazalo se takođe da štedi glikogen u skladišten šećer na konto masti. Znači, može da poveća potrošnju masti u odnosu na šećer, što je eto kao dobra uloga. Naravno, povećaće frekvenciju srca i povećava krvni pritisak, međutim, može se vrlo brzo vraćati u normalu, to je isto bitno naglasiti. I za kafu je bitno također reći da te hlorogene kiseline koje slaze u kafi čak smanjuju sistolni gornji krvni pritisak i u stvari to je možda i zasluga zašto kafa nema toliko veliki uticaj na krvni pritisak na nekom akutnom nivou, da odmah kad se uzme da se nešto ide pretrano gore. Kad reč o vežbanju, pokazalo se da ima dobar uticaj dakle na potrošnju masti, da ima dobar uticaj na generalnu izdrživost, pre svega anaerobnu izdrživost, znači izdrživost u uslovima kada nema dovoljno kiseonika, kada su malo intenzivnije fizičke vežbe, i na eksplozivnu snagu. Na eksplozivnu snagu ima pozitivan uticaj, do 10-11% čak se povećava pri nekom submaksimalnom radu, zahvaljujući tome što se bolje kalcijum iskorišćava za dobijanje mišićne kontrakcije u samoj ćeliji, tako da pri toj nekoj eksplozivnoj snazi takođe ima pozitivno dejstvo. Da li može ono ideju, izvini, pošto si pričao o razdražljivosti centralnog nervnog sistema, odnosno dizanju performansi na tom nivou, neka rotacija motorna, odnosno kao kontraktivnost? Bravo, jeste. Ne, ja samo nadovezujem. Jeste, svaki čast, dobro si. Ti si oterećen, sve vreme pričaš, ja sad povezujem, pa i sad kao i ali upravo si, pokazao se čak i u tom neurološkom pogledu da motorne jedinice bolje pale, bolje provode impulse i brže se vezuju za mišiću ćeliju i samim tim taj ekscitatorni signal je dosta brži, da kažem, aktivacija sama mišića je bolja, tako da jeste i to je efekat koji je dokazan i povećava naravno i eksplozivnu snagu i generalno brzinu dobijanja snage. Da. Tu negde verovatno leži odgovor na ono pitanje koje su mi rekli, da li kao bolje pre ili posle treninga? Pre, međutim, ono što je takođe pokazano u literaturi jeste da kofein da je
nadoknada ugljenih hidrata koji su se izgubili na treningu bolje uz kofein. Dakle, kofein će bolje, odnosno uticat će na bolju iskoristivost glukoze, odnosno resintezu glikogena, odnosno punjenje glikogena, tih rezervi šećera koji su se izgubili na treningu će biti bolje popunjene kad se kofein. Praktičan primjer bi bio recimo neka čokoladica na bazi žita, 2 čokoladice nakon nekog intenzivnog treninga, ako se uzmu uz kofein, bit će bolje će se iskoristiti odnosno uskladištiti u ćeliji. Međutim, sa druge strane, s obzirom da je kofein diuretik i da dehidrira organizam, tu treba biti jako oprezan i moj savjet posebno rekreativcima bi bio taj da ne piju kafu bar 2 sata nakon vežbanja, iz razloga što je najbitnije telo da se rehidrira adekvatno nakon fizičke aktivnosti, a ovde može biti malo smanjen stopen te rehidracije. Iz tog razloga bi preporučio da se uzme pola sata, 40 minuta pre vežbanja nego nakon. I naravno, jako je bitno koja vrsta treninga se radi. Mislim, naravno da kofein neće mnogo značiti nekome ko će doći neki trening koji će vrlo skromno odraditi pola sata neke spektakularnog intenziteta, tu neće biti nekog specijalnog tog erogenog efekta, doping efekta. Ali čak i da ga bude, neće ga iskoristiti, kaže džabe. Da. Tako da, uglavnom, pokazano je da dobro utiče na aktivnosti produženog trajanja, dakle sat i po, recimo, kad se trenira, kad postoji neka kombinacija aerobno-anaerobnih treninga, znači da ima malo intenziteta, malo spuštanja i tako dalje, tu stvarno može poboljšati i povećati potrošnju masti, što recimo rekreativice može zanimati, ali je bitno takođe znati da ovo povećanje potrošnje masti nije toliko značajno za nekoga ko pije mnogo kafa dnevno. Mislim, ako piješ 6 kafa dnevno i uzmeš 7 pre trening, nećeš mnogo tu imati pozitivnih dejstava. I takođe za sedentarnu populaciju, ono koja ne trenira, a pije mnogo kafe, ne može to biti dobro. Mislim, ako piješ preko 5 kafa na dnevnom nivou, šta radiš? Dehidriraš organizam, konstantno nekako budiš taj sistem da bude onako spreman za neku aktivaciju, a ti sediš i gledaš TV ili si u kancelariji konstantno, ok, imaš stimulativna dejstva na mozak, ali prosto nije dobro sa tog aspekta insulina da podižeš i spuštaš konstantno taj nivo uzbuđenosti s te strane. Jasno, i baš ono što kažeš, sve što ne iskoristiš kao neki nus pojava, nus produkt, kao transmasti i sve ostalo, taj neiskorišćeni adrenalin, ta razdražljivost koja ti posle pređe nešto negativno, apsolutno nema razloga na tom nivou da se konzumira. Da. Evo ja gledam šta bih te još pitao, stvarno fantastično, nekoliko puta sam krenuo, ti postavim pitanje, ti se tako lepo nadovezao, da nemam šta dalje da te pitam, osim ako nemaš neki završni pozdrav ili zaključak. Imam, pa u principu imam. Ono što meni na nekom ličnom nivou smeta je što vidim vrlo često neku satanizaciju kafe i kofeina. Ja bih želeo da naglasim da ništa od ovoga što sam ispričao nije motivisano na nekom ličnom nivou, subjektivno. Ja se zaista trudim da dam neko objektivan, da kažem, uvid u to šta sve kafa donosi sa sobom. I evo, samo bih 2 studije pomenuo na temu povezanosti kafe i mortaliteta generalno. Naravno, epidemiološke studije o kohort tipa, znači da se posmatra, znači to su, ajde kažem, niske, kako bih rekao, studije niskog kvaliteta, jer nema taj kauzalni efekt kao nešto radiš, dobiješ rezultat, nego se uglavnom posmatra velika grupa ljudi, ovi koji piju kafu, ovi koji ne piju kafu, gleda se šta je zaključak i tako dalje. Naravno, ne može sad da se svi faktori odrade baš kako treba, ali recimo jedna studija u Španiji je pratila oko 1.500 ljudi, što nije neki specijalni uzorak, ali je reprezentativan, kroz period od 18 godina. I podelili su ljudi u 3 grupe, gde jedna grupa nije pila kafu uopšte, druga grupa se izjasnila kao grupa koja pije manje od 1 dnevno, dakle manje od 7 nedeljno su pili, i treća grupa je pila kafu više od 1 dnevno, znači svaki dan
više od jedne dnevno, sad da li je to 3, 4, 5, to nisu ulazili. Ja ću samo se nadovežem, ovaj podatak 18 godina što si spomenuo, svako ko se Jole bavi istraživanjem zna da je to ozbiljna longitudinalna studija, tako da je u tom smislu vrlo, vrlo jak. Jeste, da, hvala ti na tome, to sam teo i da pokaže, da treba podsjetiti, jer da neko da pratiš 18 godina i da gledaš zaključke, računaš ko je umirao, od čega i tako dalje, ovo nije lako. I šta je bio rezultat? Rezultat studije je bio takav da oni koji su pili manje od jedne šoljice dnevno su imali za 27% manje umiranja u tih 18 godina. Znači manje riziko do smrtnosti od svega, od kardiovaskularnih i od kancerogenih bolesti, pošto su te dve bile najviše posmatrane. Oni koji su pili više od jedne šoljice dnevno su imali za 44% smanjene mortalitet u tih 18 godina u odnosu na one koji nikada nisu pili kafu. S tim da je ovaj broj čak otišao na čini mi se 59% kad je reč samo o kanceru. Recimo. Ovi autori su zaključili da je verovatno ti antioksidansi koji se nalaze u kafi poput tih hlorogenih kiselina, da su oni zasluženi za ovaj efekat, jer je kafa generalno u zapadnom svetu inače broj 1 izvor antioksidanata, što nije dobro. Mislim, bilo bi dobro da se ulose preko tamnog voća, povrća i tako dalje, ali prosječan zapadnjak će najviše uneti antioksidanata preko kafe, nažalost. Nažalost kažem što je bolje uvek imati više voća. I ovo je takođe u saglasnosti sa jednom ogromnom studijom koja je pratila 400.000 ljudi u periodu od 12 godina. Pratili su ljude koji su imali između 50 i 65 godina. I nakon tih 12 godina, ovde su imali malo preciznije podatke o ispijanju kafe i pokazano je da oni koji su pili 4 do 5 šoljica dnevno, da su imali najveći protektivan efekat od generalne smrti, odnosno od mortaliteta. Oni su imali najveći efekat, a od 6 kafa dnevno pa najviše više nije postojalo povećanje, a čak oni koji su pili 1-2 šoljice su imali slagajući da 6 do 8% manji mortalitet. Ovi, da kažem procenat, sad, ako se dobro za 14 do 16% su manje umirali ovi koji su pili 4. Dakle, zaključeno je da taj neki prag, savršen prag za spuštanje tog mortaliteta u ovoj studiji je bio 4 do 5 šoljica dnevno. Što dođe negde na otprilike pola medicinske doze, to je koliko sto? To dođe, sad zavisi stvar koliko, ali recimo da je to 350 miligrama dnevno. Znači, to je malo više od... Čak i više. Da. Pa istraživanja neka su pravljena i na tako visokim dozama kao što su 9 mg po kilogramu telesne mase, uglavnom za te fizičke performanse, i tu je zaključeno da tih 9 mg po kilogramu stvarno nema nikakve dodatne benefite u odnosu na 6 mg po kilogramu i 3 mg po kilogramu, tako da postoji neki kao plato preko kojeg ne treba ići upravo tih nekih negativnih efekata, razdražljivosti, nesanice, anksioznosti i tako dalje. Eto, to, nadam se da nisam gušio mnogo, ali... Ne, tamo posle što više si rekao, to je bolje, korisnije, hvala ti puno na svemu. Ja svako pijem kafu. Što sam teo, ti kažeš, nije tvoj subjektivno osjećaj. Znači, pre svega si neko ko se bavi zdravim životom i zaljubljenik je u zdrav način života. Da. Kao takav, verovatno da bi kafu odbio i da ne bismo pričali ovde da je to nešto što je loše i štetno. Znači, tako je, da. Ne treba po defaultu gledati, to je super, sam treba da pijem, već si ti računanio kad je dobro, kad je manje dobro, kad može biti loše i štetno, ali u tom smislu ja da kažem, ne da kao stavim na tvoju stranu, ali prosto je jasno da si ovde iz objektivnih razloga. Da. Hvala ti za sve te vredne informacije koje si tako lepo posložio da ja nisam morao mnogo ni da te pitam i sve koje si izneo ispred nas. Nadam se da ćete opet još nekad vidjeti na neke zanimljive teme. Nije ovo jedina oblast kojom se ti ovako prilično duboko baviš, pa do nekog sledećeg viđenja hoću puno da ti se zahvalim. Hvala tebi, pre svega, nema na čemu, uvijek sam tu za bilo koje gostovanja i stvarno sam uživao, ja volim da pričam o stvarima koje me zanimaju i koje sam dovoljno, da kažem, u dovoljno meri istražio. Kad već imaš da preneseš za gledaoce besplatno i slušaoce, zašto da ne? Hvala ti najlepše, ja ću na samom kraju da se zahvalim svima koji su nas gledali i slušali i da ih naravno
bodrim da to nastave da rade. Zahvalit ću se generalnim sponzorima MyFitWell podcasta, to su Magna Fit Fitness klub iz Beograda i Magna Farmacija i naravno posebno sponzor ove epizode, a to je lanac kafeterija zvani Kafeterija. Još jednom ću podsjetiti sve slušaoci i gledalci, sad me pažljivo slušajte i gledajte, jer kažem, prvih 5 koji se jave možete napisati u opisu epizode ili u DM na Instagramu MyFitWell Team. Dakle, prvih 5 koji se jave dobijaju besplatno godišnji premium nalog na MyFitWell Premium, dakle vežbačka aplikacija u pitanju. 5 iza toga koji se jave dobijaju 1000 bodova za kupovinu proizvoda u lancima kafeterija i naravno pošto je kafeterija sprostavljena u Srbiji i Crnoj Gori prisutna, naravno uz njihove ambicije ja im to želim što pre da rastu po celom regionu, ali pošto ne možemo sve slušalce i gledalce da pokrijemo, još dodatnih 5 MyFitWell Premium naloga dajemo potpuno besplatno na godišnjem nivou, ali tu ćemo uzeti u obzir samo one koji se ne nalaze na teritoriji Srbije i Crne Gore. Hvala vam još jednom, hvala svim prijateljima podcasta, čija će imena i linkovi ka njima i svim benefitima koje možete ostvariti biti podeljene u opisu epizoda i do nekog sledećeg viđenja. Veliki pozdrav i uživajte.